Bili su intimni, Janjuš i Aneli progovorili o svom odnosu, a ovaj problem još nisu rešili. Sada je jasno zašto su odnosi bili narušeni. Učesnici Aneli Ahmić i Marko Janjušević Janjuš imaju jako turbulentan odnos, koji nekada odluče da prekinu, ali se na kraju uvijek pomire. Oni su trenutno prekinuli kontakt, a sinoć je konačno otkriveno i zbog čega. Nakon što su svi vidjeli kako pričaju o svojim osjećanjima kada su sami, Aneli je istekla da imaju i dalje probleme koje pokušavaju da reše, ali im to očigledno ne ide od ruke. Danas smo popričali opet, ali nismo rešili problem koji je nastao, govorila je Aneli. Malo mi nedostaje, ali šta da se radi, kad nešto ne ide, bolje je završiti. Baš mi nedostaje, da je nema, bilo bi mi predosadno. Ljudi, neverovatno mi je draga, ne znam da li shvatate to. Teška je situacija, to su neke stvari koje ne mogu da se opišu. Vidne su emocije, ne mogu da kažem da ih nema kad su tu. Postoje neke prepreke kao kod nje, tako i kod mene, pričao je Janjušević. Ne možemo da budemo bliski ovako, ne možemo te tako ponašati, rekao je Janjuš nedavno.